Ćao ljudi, dobrodošli u novi video. U današnjem videu ćemo pričati o tome kako da izbjegnete da vas neko udari od nazad ili ti takozvano da budete rear-endovani. Dakle, šta se dešava? Vozači automobila su navikli da prepoznaju uglavnom druge automobile zato što su motori retki u saobraćaju. Dakle, vozači automobila uglavnom prepoznaju dva fara i dva štop svetla. Kada oni voze iza nekog, navikli su da vide dva crvena svetla, odnosno to je automobil sa štop svetlima, ili da vide auto kojim dolazi iz susreta, opet dva fara. Veliki broj nezgoda se dešava iz razloga što vozači automobila naravno ne obraćaju pažnju, čačkaju telefon, ali ne vide motoriste iz razloga što njihov mozak uopće ne procesuira to kao vozilo, jer ljudi uglavnom očekuju automobil, kamion, znači vozilo koje ima 4 svetla, a ne jedan, i pritom motor je dosta uži i manje upada u oči, mnogo je brz, često ne možete ni da ga primetite. Dakle, šta se dešava? Imamo primjer udesa u kojima ljudi voze iza automobila, imamo dva štop svetla, on pogleda, vi vozite u suprotnom smeru i on uopšte vas ne primeti zato što vi imate jedno svetlo, možda je slabo, možda nije čovjek primetio, i on krene da pretekne tog iza kog je on vozio i on ima direktan udes sa vama. Ovo opet možete da sprečite tako što blicate čoveku itd., makar mahali rukama, šta god, ili jednostavno svrvujete i izbegnete prepreku ako možete, ali danas ćemo pričati o tome kako da vas neko ne udari od iza i šta možete da uradite. Ovaj uvod sam napravio iz razloga čisto da bi razumeli zašto neko udari u vas dok čekate na semaforu. Uglavnom ne udare namerno, nego jednostavno ljudi prilaze semaforu i uopšte ne registruju da vi stojite na semaforu. Zašto? Kada stoji automobil ispred njih, to je veliki objekat, ima dva svetla, često i treći štop na sredini ukoliko im je pritisnuta kočnica, znači to blješti i ogroman je objekat i primetan je. Vi na motoru ste jako uski, mali ste i svetlo jako slabo svetli ukoliko ne držite kočnicu. Ukoliko držite kočnicu, to svetlo se pojača sa intenzitet svetla, ali opet nije izmenljivo i ne upada toliko u oči. Mi ćemo danas pričati šta vi možete da uradite da upadate više u oči, da izbegnete da se nađete u situaciji da ste na kraju kolone i jednostavno kako da budete bolje primećeni. Prvi savjet koji bi vam dao je da se sklonite sa kraja kolone. Znači, ukoliko imate kolonu automobila i ukoliko vam to bezbednost dozvoljava, vi možete polako da obiđete tu kolonu i lagano da se provučete ili između vozila ukoliko je crveno na semaforu, ili da je polako obiđete s druge strane i da odete na početak kolone, bez da jurcate, bez da 200 na sat se provlačite između vozila, već da lagano odete na početak kolone i čim se upali semafor, vi date gas i odete. Time ćemo smanjiti gužvu u saobraćaju, bit će manja kolona i vozači automobila također će imati jednu manje stvar da brinu u koloni, jer će jednostavno biti gužva manja. Drugi savjet koji bi dao, to je da kada ste na početku kolone, da li to bilo da ste sami na semaforu ili ste na kraju kolone ukoliko ne možete da obiđete kolonu, ako vam uslovi to ne dozvoljavaju, je da stiskate kočnicu i puštate. Zašto? Ukoliko samo stisnete kočnicu, ona će konstantno svetleti, a vi ukoliko stiskate i puštate, senzor na kočnici će detektovati da vi kočite i puštate kočnicu i svetlo će da blinka. To mnogo više upada ljudima u oči nego da samo držite kočnicu ili da ne držite uopšte. Blinkanje je iritantno, ljudi, znači kad voze ka vama, čak i ako čačkaju telefon, oni će vidjeti da im nešto blješti u facu i nervirat će ih, ali bolje da ih nervirate i da stanu nego da udare u vas. Tako da to je drugi savjet, da kočnicu malo stiskate i puštate dok ne vidite da je vozač video i da je krenuo da koči. Ukoliko čovek zakoči, za vas nema potrebe da konstantno ga nervirate i čačkate kočnicu, to je to, čovek je stao, idemo dalje. Treći savjet je da ostanete u brzini. Neki ljudi su davali na ovaj moj savjet kao neki kontraargument i govorili su da se troše lamele, troši se kvačilo i tako dalje. Koliko se zaista troše te lamele u leru za taj 1 minut što čekate na semaforu? A druga stvar, da li je bolje da vas neko udari od nazad zato što dok vi ste vidjeli da će da vas udari, vi morate da stisnete kvačilo, ubacite u brzinu, on vas udario. To je pola sekunde, ali pola sekunde je dovoljno da vas taj neko udari.
Bolje je da ostanete u brzini, kad se te lamele potroše za koliko god hiljada kilometara, zamenite ih, to nije toliko skupo i idete dalje. A ukoliko vidite da vozač neće da stane, samo pustite kvačilo, gas i vi ste otišli. Mnogo je brže, imate mnogo manje koraka. Četvrti korak, ako smo na četvrtom koraku, četvrti korak je da non stop gledate u retrovizore i pratite da li je taj vozač iza vas koji vam se približava vas je primetio i počeo da koči. Ukoliko vidite da ne obraća pažnju i da se kreće nepromenjenom brzinom, budite spremni da date gas i odete ukoliko jednostavno nema vozila na raskrsnici, pa makar se sklonili sa strane. Znači, to je sljedeći savjet, da budete non stop svesni i ažurni i da čekate i obraćate pažnju na vozače da li će taj neko da stane ko ide ka vama. Savjet broj 5 je da nosite high-vis opremu. To je oprema koju nose policajci, radnici na putu, saobraćajna policija, generalno videli ste, to su oni fluorescentni prsluci koji jako štrče i kada vas policajac zaustavlja ili reguliše saobraćaj, svetli na sred puta ili svetli na par raskrsnica dalje od vas. Ljudi neće znati da raspoznaju da li ste vi zapravo policajac, da li ste radnik ili ste motorista, ali će vidjeti da nešto svetli i uglavnom će ljudi da pomisle da je to policija i jednostavno ponašat će se malo opreznije. Bolje da ljudi misle da ste vi policajac i da stanu i da obrate pažnju i da vam se smeju zato što vidi ga ovaj šta nosi tu high-vis opremu, izgleda lik kao čunj, znači bolje da vam se smeju, ali da vas primete, nego da vas ne vidi i da vas udare. Ja kada sam nosio, imao sam neke trake, high-vis, imao sam par kolega koji su mi ismejavale kao jao, izgledaš kao čunj, izgledaš kao policajac, zašto nosiš to, nije cool. Ja sam im uvijek govorio, bolje vi meni da se smejete, ali da vi ste mene vidjeli u saobraćaju, dakle, ta trakice su odradile svoj posao. Bolje da budete viđeni i bezbedni nego da vas neko udari. To je, ljudi, 5. savjet i s time bi generalno ovu temu završio. Ovo će vam pomoći da izbegnete 99% situacije u kojima bi neko mogao da vas udari. Dakle, vidljivi ste, imate high-vis opremu, kočnica vam blješti non stop, niste na kraju kolone, nego na početku kolone kad vam to situacija dozvoljava, treperi vam ovaj štop svetlo i u brzini ste i spremni ste da odete ukoliko se situacija nađe gdje je ugrožena vaša bezbednost. Tako da, ljudi, hvala na gledanju ovog videa, bit će još savjeta za vožnju motora, za treninge, za svašta nešto, šta god vas zanima, postavite pitanje i napravit ćemo video na tu temu. Tako da, ljudi, hvala na gledanju i čujemo se u nekom narednom videu, pozdrav!